Evo bake Makrenoke nakon dugo vremena u ulici Ivana Zadarena, pogledajte. Živa bakica, dobro je. Pričao sam s njom malo kratko. Kaže da je dobro. Dobila je vino od nekoga kao donacije. Neki sokova. Dobija nešto i hrane, kruva malo i tako. Sve ona to uredno sebi sprema. I hranu i piće. Eto, živa je baka, dobro je. Pomozite je ulici Ivana Zadarena ako može. Jede krafno.